Zdravo Ivana. Ćao Anči. Kako je? Evo, veoma ispunjeno mogu reći. Ispunjeno? Da, tako nekako bi bilo to. Pa, boga mi, svašta nešto se izdešavalo u ovih prethodnih dana, prethodnih nedelju dana, u toku ovog kampa koji smo organizovali. Da. I bilo mi veliko zadovoljstvo da ga vodim. Tako da skroz neko novo iskustvo, neki novi pogled i nešto. Čekaj Ivana, pa ti volontiraš kod nas već skoro 6 mjeseci, ako ne više. Pa i više, ja mislim da je u pitanju. Da, sve smo nešto počeli kao spontano, pomalo i tako se meni to svidelo i onda sam je dolazila još i još i još. Da. I eto, sad sam odjednom povezala tih nedelju dana, što mi je najviše do sad. I baš mi je bilo zanimljivo. Mislila sam onako da će mi biti, to jest bilo mi je izazovno, znaš. Ali mislim da sam se super snašla i imala sam super podršku od vas, volontera, bila grupa baš odlična i baš je dobro se prošlo. To mi se mnogo sviđa. Ivana je inače naša volonterka od početka, od kad smo malo izmenili neki režim rada i ovde je stvarno došla slučajno. Ja da, se sećam, ti si skoro slučajno došla i sećam se da smo se upoznali i da je bilo ko je ova žena, a ko je ova žena. I onda smo tako nekako ušli u taj neki neformalan odnos, da se na kraju ispostavilo, pošto Ivana iz Kikinde, ja ću to da kažem uz tebe sada, ali onda ona rekla, meni je super u Evo Ruka zato što imam gde da se vratim, je tako? Jeste, pa nekako, mislim, iz Kikinde sam, ali studiram ovde, ali u prethodnom periodu sam onako bila kod kuće dosta, pa Beograd, Kikinda, to se smenjivalo. I uvek kad dođem u Beograd nekako znam da ste vi tu i da ja mogu da dođem u bilo kom momentu. Nije bilo, znaš, onog momenta, ja sad mi dugo nije bilo, da li će biti bez veze da odem i to, nego ne, baš sam se osjećala da ćete me objeručki prihvatiti ponovo kad god došla. Kad god došla, dobro došla. Da, ja sam posebno srećna zbog toga, zato što nama je negde ideja da okupimo mlade ljude iz cele Srbije. Da, da. Mi naravno iz Beograda, ali u suštini nam je onako da imamo tu neku ekipu, a da onda isto kao što se mi roditelji, deca sa smetnjama razvoja poznajemo po celoj Srbiji, da isto tako imamo našu Evo Ruka neku mrežu volontera koji se poznaju između sebe. Pa onda ako bi mi se, ne znam, javila neka mama koja živi blizu u Kikindi, a ti si tamo, ja onda tebe zovem i uputim tebe na nju, a to je, opet kažem, s jedne strane neformalno, a sa druge strane vrlo ozbiljno, nekako je to kao familija neka velika. Pa da, ja nekako nikad nisam imala utisak kao ja sad mi nešto jako, da kažem, ozbiljno, striktno radimo, ali mnogo velike stvari radimo, znači radimo na ozbiljnim stvarima, ali nikad se ne osjeća nikakva tenzija u toku tog procesa. I to mi je baš pravo. Meni to mnogo znači. Da, da, što mene, znaš da mene nekad otužuju da nisam dovoljno formalna i ja znam da sam kao... Ali nekako mi je to baš... Ja mislim da to obezbeđuje neku bliskost. Da, da. Ipak možemo da razgovaramo o nekoj skroz drugom nivou i da nije vezano samo za radionice, jer ja imam dečaka sa smetnjama u razvoju, Andriju, koji ne može da funkcioniše u formi zato što zbog njegovog zdravlja i zbog hoću-neću režima i onda mi mnogo znači da imam puno mladih ljudi i stvarno mi gde god odemo i kada smo do sada bili gde god odemo u Srbiju imamo neku ekipu. To je nama jako dragoceno, pa se eto trudim da to prenesem i ovde. A ovi omladinski kampovi su se sada pokazali kao ozbiljno oruđe u napređenju kvaliteta života naše dece i te njihove proširenja, te njihove društvene mreže, jer oni na taj način uče, koliko sam ja primetila i koliko sam ja posmatrala sa strane, uče i da je to druženje ograničeno i uče i gde su im granice i uče koliko mogu da traže i uče da imaju i poverenja u vas, što je, mislim, možemo se složiti, nije baš svakidašnje sada kada svi kukaju kako nemaju ljudi, su se otuđili i tako dalje. Mi u stvari pokazujemo nešto potpuno drugačije. Meni je bilo i zanimljivo, ipak posle fakulteta tamo je sve, znaš, ta neka forma, časovi su i tako neke slične stvari. I onda ovde skroz imaš neku drugu dimenziju gde ti možeš i sebe da isprobaš u nekom drugom svetlu, da vidiš kako ćeš ti da se snađeš i njih upoznaš na neki drugačiji način. I onda, da. I nekako ti je onda drugačiji pogled i nekako je, ne znam... Drugačiji pogled na tvoj budući posao. I hoću da kažu da je ovo možda i nekakva preporuka za kolege i koleginice koji žele da uče, ne da uče, mislim, dosta ste vi stvari naučili na fakultetu. Pa i ovde mnogo naučimo. Naučeno i ono kako to u praksi zaista živi. Da, ovde stvarno vidiš ono, to sve što si slušala, učila, videla kod drugih, nekako kad ti
I kad su tu drugi defektolozi, neki drugi ljudi koji rade sa tom decom, možeš mnogo toga da, da kažem, pokupiš posmatrajući njih. Oni hoće da te uče, to mi je baš ono isto značajno bilo. I svi vi generalno, znači i roditelji, mnogo se priča, da. I koji god problem da se javi uvek kao, ej, ajde, šta ćemo sad, kako ćemo se, kako je najbolje da se reši, znaš. Ovaj, ne, ta varijanta je meni baš bila... Super, mnogo ti hvala. Hvala tebi, naravno. Eto, ukoliko imate neke pitanje, izvinjavamo se neka što su ovako dugački ovi razgovori, ali su mnogo bitni. Meni su mnogo bitni. A bitni su svima. Nije tako. Nije tako. S obzirom na to o čemu se radi. Hvala.